Dobar dan svima. Hajde da odigramo jednu rapid partiju na 10 minuta. E4 ću krenuti. Protivnik ima rating ispod 2100, ali to ne znači ništa, naravno. Sicilijanka, igram skakač F3, na D6 igram C3, ovog odloženog alapina, to sam već pričao da ovdje čak sam napravio neki snimak vezano za samo ovo otvaranje. Sad ovdje nešto razmišlja, ne znam da li razmišlja da li može da uzme, ne može naravno. Sad može da uzme. Ja igram tu D5. Onda mora dama A5 šah, skakač C3, skakač jede C3, BC3, da. Na odmah šah, tu igram, šta je na odmah šah? Na odmah šah, vjerovatno lovac D2, ne? Na odmah šah, ja bih rekao lovac D2 odmah, da. Bilo je precizno prvo da uzme. Ovo sad nije naročito dobro. Igram skakač C3, dajem ovog pešaka. Ako uzme, mogu i samo rokirati. Imam ovaj centar, pre ili kasnije tu ću dobiti neki tempo da oteram crnu damu, tako da. Ovdje sad mogu i D5 odmah, ako tu skoči to ću uzeti i uduplati pešake, tako crnog i rokirati. Znači ovo ne branim prosto. Pogotovo sad, ako uzme, igram recimo topa tu, kad se pomeri, mogu da uzem to. Mogu možda igrati i top B3 prvo, pa kad dođe tu, onda uzeti, to je sad već pitanje. Ali sad, prvo je ovaj napadnut, možda bira da li će se vratiti tu, da li će skočiti na B4. Skočit će ovdje. Zanimljivo. Ja sad mogu ovdje samo da rokiram, čini mi se. To ću i da uradim. Ako uzme i ovo, uzet ću, mislim, taj lovac nije da je nešto tu jak, to ću uzeti tamom. Ne sme ovo zbog to B1. Sad lovac B5 opet ne ide, jel uzmem skakačem. E sad ovdje je pitanje, ja mislim da sad valja potez i lovac C3 ovdje. Da ja teram tu damu i da pitam gdje će. Može da dođe na B4, tu možda mogu i A3 igrati. Ne, vraća se skroz nazad. E sad, pošto se vratila dama skroz nazad, sad zašto ja ne bih ovdje doveo topa na ovu otvorenu liniju? A6. Sad, lovac B5 opet mogu da uzmem, ali tu treba jedino malo razmisliti šta je ovdje ideja. B5 može da se igra. Opet, ovaj kralj ovdje je još u centru, tako će igrati topa tu. Možda sa idejom da gurnem E5, da otvorim nekako ovu E liniju i da pokušam ovo da eksploatišem. Tako da, hajde da igram ovdje E5. I uzmem i to. Ako uzme ovo, da li mogu skakače? Nis, treba sam računam ovo. Mada. Tu.
Lovac G5 se meni čini da je ovdje potez. Jel i dalje sad imam ovo da potencijalno eksploatišem? Čak pretim sad skakač D7, dama D7, dama je D7. Ovaj lovac recimo može sad da se odigra, to bih ja razmišljao da igram lovac F5, to mi deluje kao solidan potez. Jer taj lovac nema gde drugde, ovdje ga uzmem skakačem, ovdje ga uzmem pešakom, ovdje ga prosto, da, lovac F5, to je to. Znači pogodio sam potez, međutim sad ima jedna druga stvar, da ja ovdje potencijalno mogu da razmišljam o potezu G4. Jer ovog pešaka čuvaju i skakač i dama. Tako da ajde G4, neću ni da računam. Tu skroz nazad, da. Sad ovdje mi nije najjasnije šta i kako igrati, zaista. Ovo je branjeno, branjeno. Ovaj top tu koliko sad vredi? Da li da igram tu topa? Možda. Jer sad branimo ovog pešaka u nekim varijantama. Skakač jede. Sad mogu igrati polako H3 pa braniti ovo. Moja glavna ideja je da je sad ovaj lovac tu. Ne radi puno ako gurne možda H3. Možda ja tu i grešim, možda može i neko H5 da se pa to zna. Međutim, ja gledam na H5, možda čak i uzmem ovo, pa kad uzme, čime god uzmem ovo, ne znam. To je sad neka moja ocena koja može biti pogrešna. H6. Nisam siguran, možda lovac tu, da branim ovog i dalje ako se ovaj negde skloni. Tu je sad H3 na G5, možda i lovac G3, mada tu ću razmisliti da li lovac E3 vredi da bude igran možda. Ili čak lovac D2, nemam pojma, da li tu ima onda nekih varijanti ovakvog tipa pa da ovaj visi, ne znam stvarno. Pet, šest, šest. Materijal je isti, ali... Ima malo bolje vreme, ali to je... trenutno ne toliko značajno. Ovo je branjen, igram damu tu. Hoću da probam ovog da uzem, ako gurne G5. Onda ćemo već vidjeti da li to i uzimati možda. G5, lovac, G... Skakač jede, to je interesantno. Skakač jede. F3, skakač jede, E5. Lovac jede, top jede, ne znam. U svakom slučaju, ako ja uzmem, uzima lovcem i onda taj lovac tu nešto mi pravi nekih problema. Ajde F3, da vidimo baš. Dama B6 je potez, tu će možda i kralj G2 igrati. Nekako ne želim da lovac uđe tu, radije ću igrati s pešakom manje. I sad, hoću i ako hoće i ovo da menja.
Kugurna f6, vratit ću se nazad i nišaniti ovo, pa ću natjerati makara da se tu negdje oslabi po belim poljima. Interesantno je, ovo baš ću pogledati, znači ovo je 23. potez, koja je u stvari prednost ovdje crnoga, iako ima pešaka više, ja mislim da je manje od pešaka, definitivno, ako i postoji, to je neki moj osjećaj. Ništa, moram to uzeti, tu nema šta da se misli. Ovo su neke pretnje, dama jede, top tu, top nazad, top tu, ne znam, tu. Recimo, prvo što mi pada na pamet je dama f4. Da ovo nišanim, ako igra tu ili se vrati tu, onda mogu čak i uduplati topove. Tako da, hajde igram na brzinu. Znači, hoću ovo da uzmem. Ako se kojim slučajem vrati ovdje, igram tu, pa napadam ovo dva put. A ako dođe kraljem, opet mogu uduplati topove, pa razmišljati da napadam nekako dama b4, dama h4. Ovdje da igram na ovo. Ovo mi odmah da uzmem. Ovo neću da računam uopšte. Uopšte ne želim da računam ovo. Ovo mi je neki instinkt da ovo uzimam, jer konta mi top tu ulazi. Tako, ako ide tu... Uzet ću i ovo. Možda sam trebao igrati prvo topa, top d4. Sad imam šah neki to, da to sam zaboravio, onda ovaj visi, to mi se ne sviđa, top tu, možda mogu kralja tu, kralj tu. Vjerojatno ovo nisam, ovdje sam trebao još da mislim, nisam trebao uzeti ovdje, trebao sam igrao nekada topa d4. Nezgodno je sad, možda sam trebao i kralj f1, dama d6. Šta je ovdje ideja? Mogu igrati skakača tu. Skakač e4, tu onda može i skakač dođe na g3. Hajde probam. Nema tu ni toliko vremena sada da... Šta je ovdje prijetnje? Stvarno ne razumem. Može tu da uzme, pa tu da prijeti nešto. Tu mogu skakača na g3 samo igrati kontam, pa ću igrati ovdje d6. Znači dama b2, skakač g3. Tu. Neko mi se čini da sad mogu i ovo uzeti. Idemo šta uzeću. Sad je pitanje koliko paniče. 2,5 minuta nije malo. Znači to je definitivno dobro vreme da razmisli. Vratno je dama B2 dobija za crnog. Top F3 je isto interesantno. Dama tu. Pretnja je... Dama jede. Dobro. I sad tu mogu igrati kontom top F1.
top F1 i onda se vratiti. Top F1 ću odmah igrati, neću da... Dobro. Čini mi se da je ovo negde logično, nišanim i ovo. Ako se dama negde pomeri, ako se pomeri na h4, do duše onda brani to, ali onda opet imam mogućnosti tu da vežem. Ovaj pešak je i dalje aktivan, mora da misli na njega. Sve je pitanje dosta i koliko moj protivnik igra recimo brzo potezne partije. Ako igra ređe brzo potezne partije, ovo može da mu bude i stresno ovako sad kad je ušao ispod 2 minuta. Vi ste vjerojatno primetili da ja ovo nekad kad igram uđem i ostanem s manje od pola minuta, pa igram partiju pa računam. Ako je partija dobijena, uspeću je dobiti, pošto imam ovde tu pre-move opciju. To ko od vas igra, ako nije uključio, može da pogleda, znači pre-move opcije da praktično odigrate potez sledeći, bez obzira šta protivnik igra. I to nije loša ideja. Sad ovde, znači ako gurnem D7, naravno uzeće, tako da to nije naročito pametno. Je sad, ono što meni ovde pada na pamet je skakač G3. Hajde probam skakač G3. Dama H4 je sad malo iritantno, jer onda je pretnja top 1 G3. Sad je potez i skakač H5, gde napadam damu i topa. To je pitanje šta na dama H4, tu uzmem topa. I sad, šta može na skakač H5? To je sad pitanje. Ovde mogu i da menjam damu ako želim, ali neću. Hajde skakač H5, možda sam nešto previdao. Pa uzmem ovo, branim sad skakačem damu. To je sad gotovo. Eto, to kažem. Cuger je dobijena pozicija. Da, vidjet ćemo sad, nije, ne obećava da je neka savršena partija, ali da vidimo, ovo je zanimljiv način. Dama P5, da, to je greška, i lovac D2 je najbolji. Zato prvo mora da se uzme skakač 1-4, što ne znači da sam ja posle igrao najbolje. Mala rokad, najbolje je možda da uzmem. Da. I onda kad uzme dama, dama, skakač B5. Skakač B5 s ovom nekom pretnjom. I sad ako recimo top C8, visi dama, to sam zaboravio, da. Skakač B5 era damu, da, jasno mi je. Da, to je onda dobro. Ja sam ovde rokirao, ok, opet je to neka prednost, uzimanje. Lovac C3, top C1, A6, top E1, znači ideja mi je bila da gurnem E5, to ima smisla, rokada, lovac G5, lovac F5, e kaže greška, G4 je najbolji, lovac C8, top D1, H6, lovac F4, top E8, dama D2, e sad kaže to je greška, zbog toga što sam dao pešaka, F3, dama jede, lovac jede, kaže ipak da je ovde crni bolji čak za više od pešaka, ja sam sad igrao dama F4, što kaže nepreciznost, najbolji je odmah D6, dobro, ali dama F4, lovac F5, kaže da je sjajan potez, ali ja sam to odmah uzeo. Uzeo je i kralj H8 je sjajan potez, ovo je greška, to je kao što sam pretpostavio, najbolje je odmah dati šah, ali tu je sad već crni po engine-u značajno bolje. Ja sam igrao kralj H1, što je najbolji, dama D6, skakač E4, dama E5, D6, uzimanje, trebalo vjerojatno menja dame. Ne, dama H5, ok, da. Tu sad ima neki napad, dama F4, top G7 je greška, dama E6 dobar potez, top ovde, skakač G3 najbolji. I sve dozvolio ovde skakač H5, da odmah imam
dobijenu poziciju. Sad kad uzmem, to je ono gde je predao. A zašto je predao? Pa zato što ako uzme sad damu, ja uzmem skakačem. I prosto, čak ako dođe sad tu, potpuno me ne zanima, igram ovde top D1, jednostavno imam figuru i pešaka, čak dva pešaka više, tako da ovo je lako dobiti, a čak top D1 nije ni nužno bilo, mogu sam naravno ovde igrati, što kaže mat u 16, vidite kako dobro računa engine. Tako da, ništa, toliko za ovaj video snimak.